Mi smo u skladu sa činjenicom da su nam zdravstvene ustanove pod velikim pritiskom. Da nam je najvažnije da očuvamo motivaciju kod ljudi koji se junački, herojski bore, koji izdržavaju sve pritiske javnosti, koji izdržavaju brojne falsifikate, neistine i laži, koji izdržavaju strašne pritiske, neke čak i fizičke pretnje. Mi smo doneli odluku, a za to smo se pripremali, o tome sam govorio na početku svog izlaganja, da imamo dovoljno finansijskih sredstava. Danas imamo najviše rezervi. Narodna banka ima najviše rezerve. 5 milijardi više nego što smo imali pre samo 7 godina. Danas u zlatu, pošto sam zamolio bio i dogovorili smo se da idemo na povećanje rezervi u zlatu, a zlato je jedina, jedini od svih komoditi artikala koji raste cena u svetu. Dakle, imamo više zlata nego što smo ikada imali. Dakle, dogovorili smo se, i sa vladom Srbije danas na sastanku sa predsednicom vlade da idemo na 10% povećanja plata, trajnog povećanja plata, na već postojeće povećanje plata od 15% za medicinske sestre i 10% za lekare, još 10% povećanja plata za sve zdravstvene radnike, od vozača u hitnoj pomoći stomatologa, do lekara specijalista. Dakle, još 10% od 1. aprila ove godine. Ne dakle od sledeće godine, već od 1. aprila ove godine. Želimo da se zahvalimo tim ljudima na veličanstvenom trudu, na fantastičnom radu, na tome što su spremni da rizikuju svoje zdravlje, da bi pomogli drugim ljudima da opstanu, da sačuvaju svoje zdravlje i da sačuvaju svoje živote. Moje posebno obraćanje je penzionerima. Njih molim Nije problem kada nam ulicom šetaju, kada su na polju mlađi ljudi. Nema tu udaljenost metar, nema tu širenja virusa, iako je virus prisutan. Tu nema velike opasnosti. Opasnost je za penzionere. Njih molim. I upravo zbog toga smo doneli odluku da idemo sa jednokratnom uplatom koja će biti između 1. i 15. aprila od najmanje 4000 dinara iz, da bi penzioneri mogli da kupe dodatna dezinfekcijona sredstva, da bi mogli da osete i pažnju države, jer su nam oni najugroženiji. Oni su nam najugroženiji i o njima moramo da brinemo najviše. Oni su veoma disciplinovani i odgovorni. ja ih samo molim da se strpe još četiri nedelje, pet nedelja, koliko bude potrebno, da ostanu tako disciplinovani, jer za nas je od ključnog značaja i sreća u velikoj nesreći koja nas je zadesila je ta da imamo mali broj starih ljudi koji su u bolnicama